Koliko je 46 na kvadrat? To je bilo pitanje koje sam postavio ranije. Naime, krenuli smo od pretpostavke da je 45 na kvadrat 2025. S tim u vezi iskoristit ćemo ono što već znamo da bismo naučili i pronašli ono što ne znamo. A to je kvadrat broja 46. Geometrijski. 45 na kvadrat je jednako 2025. Ako je 45 plus 1 jednako 46, onda to možemo i ovako da predstavimo. Jednim pravougalnikom, čije su stranice 45 i 1, 45, 1. Ako pomnožimo ove dve stvari, ovdje znači već znamo da je 2025 jednako 45 na kvadrat. 45 puta 1 je 45, 45 puta 1 je 45, 1 puta 1 je 1. I ako sve to sad saberemo, dobijemo 2025 plus 90 plus 1, 6, 11, 1, 2. 2116. Da sve bude jednostavnije. Vizualno, geometrijski. Da se razumemo. Prijetno.